Danas radimo rangiranje igrača za narednu sezonu Premier Lige. Imamo 4 kategorije. Ballon d'Or, Jamie Vardy kategorija, Fantasy zamka i Flop. Da pojasnimo malo. Ballon d'Or je otprilike igrač koji će budu top 20 u izboru za zlatnu loptu. Jamie Vardy je jedna kategorija onako vrlo specifična. Uvek dobar, nikad najbolji. Fantasy zamka mislim vrlo jasno i Flop isto znamo igrač koji jednostavno će da ovu sezonu da bude jedno od većih razočaranja ove sezone. Tako je. Evo može, s obzirom da sam u dresu Srbije, da vidim da je i tu negde prvi na listi Nikola Milenković, fantastičan momak čiji razvoj verujem da svi pratimo i sa uživanjem gledamo njegove nastupe. Momak koji s obzirom da igra u Nottingham Forestu i s obzirom da neće igrati Ligu šampiona ove sezone, a ne može sigurno da ide u kategoriju Ballon d'Or, ali sigurno da je to kandidat za Jamie Vardy kolonu. Ja se slažem potpunosti. Slažem se, pogotovo zato što pričaju da će Murillo možda da ode u Chelsea, a sad je Colwill pokidao ligamente, treba im levonogi štoper. Ja mislim, kolega, da se i za vas priča da ćete možda da odete u Chelsea. Svaki igrač ikada koji ima dobru sezonu priča se da će možda da ode u Chelsea. A nijedan ne ode u Chelsea. Pa mnogi odu, po 40 po sezoni. Odu svi, nemojte vi o nama. Nastavite. Imam ja jednu ovde flop sezonu, a to je egipatski faraon. Ne! Nemoj da pričaš. Stani. Znači, Liverpool je sada doveo par igrača koji će hteti da budu glavne zvezde tima. I uopšte nisu na njegovoj poziciji. Kada kažem flop, pa nema veze što nisu, ali ne mogu da igraju sa 4 lopte. A Salah je, opšte je poznato da Salah nakon potpisivanja ugovora odigra jednu od najloših sezona života, to se desilo i ranije. I samo mislim da je toliko postavio visoko lestvicu. Flop, druže, flop. A u najboljem slučaju fantasy zamka. Ne, za mene će biti on. Ako hoćeš da kažeš, će biti jako skup u fantaziju, možda neće baš toliko doprinositi. Ali od kad je došao u Liverpool. Znaš znači flop? Mogu samo kažem. Mislim da će skroz do omane, iskreno. Da neće imati ni 5 do 10 golova i 5 do 10 asistencija. To je ne. I da Liverpool neće biti imati na jednoj utakmici. I da Liverpool će biti tipa 3. 4. Dobro, okej, ajde, fantasy zamka. Kakav fantasy? Čovječe, Salah od kad je u Liverpoolu nije, on je bukvalno Jamie Vardy, brate. Znači imao jednu sezonu lošu, brate. Pa nije čak i Jamie Vardy, on je Ballon d'Or, brate. Da, ali kandidat je sigurno zadnjih 5 godina. Mislim, kažem, nije imao nikada, znači, nikad nije imao lošu sezonu. Ja bih volao da bude bar fantasy zamka. Znači, ne mora da bude flop, slažem se. Meni je okej da bude fantasy zamka. Jer svi očekuju od njega mnogo, a ja mislim da će sad dati mnogo manje, mislim, sigurno. Gle, ja ću ga stavim, ali razmatrat ćemo ovo na kraju. Ovo ćemo sigurno razmatrati na kraju. Tako je. Gde je Palmer? Ne. Hoćeš sa mnom da se igraš, znači? Ne. Pa aj nešto očigledno, recimo Saka. Ja mislim da je on jedan Jamie Vardy, lagani. Mislim da je on je konstantan, brate. Nije nikad najbolji u nečemu. Pa boga mi, po meni jeste najbolji u Arsenalu. Najbolji u Arsenalu, ali u Arsenalu biti najbolji nije baš za Ballon d'Or. Dobro, ima i toga. Jer se oni bore za 4. mesto, ono 3. 4. mesto. Ali pazi, sada će dobiti Djokereš ako može da asistira, tako da... Ali teško, ako će Djokereš u toliko da asistira, on će Djokereš da bude Ballon d'Or. Neće biti Saka. Neće Djokereš biti, ali... Ne, gledaj, mislim da je Saka Jamie Vardy lagani, brate. Pa on je konstantan, ali ja mislim da će ove sezone da iskorači. Pa da iskorači da bude Jamie Vardy, da. Ali zna nekad i da se povredi, tako da okej, neka ga u Jamie Vardy. Pa mislim da je to baš kategorija za njega. Zna vrlo često da se povredi. Da, malo je tanak. Cole Palmer, i po meni Cole Palmer sigurno kandidat za zlatnu loptu, kao i ove godine, bit će i sledeće, pa sigurno će biti, pa nema šta. A po kom kriterijumu je Cole Palmer Ballon d'Or, a Salah je zamka, fantasy zamka? Po tome što godine neumitno teku, kolega, i vi setite se kako ste izgledali predno 5-6 godina. Ali postoji druga stvar. Nema tu, vreme teče, Cole Palmer dolazi u prime, Salah polako već. Stani, ali pored i uloga koju će Salah imati u Liverpoolu, a uloga Palmera u Chelsea. I uloga, i ne samo to, nego i Chelsea koji se kao ekipa diže i ja očekujem od njih dobru sezonu. Odlično sezonu. Iako nisam ne znam koliki fan, ali pokazali su i na ovom svetskom prvenstvu klupskom. Mislim da su konačno malo te kockice složili i da će Palmer baš da zasija, da će Chelsea da odradi neke jako lepe stvari, da li na evropskom planu ili u Premier Ligi. I Sigurno Palmer, ako je već sa ovakvim Chelseaom i ovakvom sezonom bio kandidat za ovu zlatnu loptu, sigurno će biti i ove sezone. Eto, to je moje mišljenje. Double sezona sigurno. 10-10 minimum, što je već vrhunski, a očekujemo i mnogo više od toga. Ajde ovako, imam jedan flop iz City-a. Foden. Da, Foden.
Zato što Slažem se potpuno. baš ide na dole, iskreno. Iz sezone u sezonu je sve lošiji. Pre 2-3 sezone je bio najbolji igrač u ligi, prošle ga nije bilo i mislim da neće ići na gore nego na dole. I mislim da City I ima... da će možda i što manje dobijati šansu. I to je druga stvar, možda Guardiola nema ni snage da ga trpi. Slažem Ne se. deluje mi, znaš zašto, ne deluje mi kao mentalitet igrača koji će se izdići iz ovoga sada. Pa ajde, ja ću da uzem isto jednog očiglednog. Haaland, Ballon d'Or. Ballon d'Or Haaland. Ja sam mislio da ćeš reći fantasy zamka. Ne. Mislim Neće da će onda biti bude fantasy Ballon d'Or. zamka. Mislim da on prošlu Prošle sezonu... godine je bio. Prošle sezone je dosta bio, baš dobro, zato, da. baš zato. Mislim da je on da je on takvog mentaliteta. Da on zna da je prošle On ima sezone mentalitet. bio ne on loš, nije on bio loš, brate, ali ceo City je nekako bio loš. Da. I mislim da je njemu to ušlo u glavu i da će on sada, da je on radio i da će da ovu sezonu se iskupi. Ne on, mislim da će ceo City da se iskupi ovu sezonu. A on će da bude glavni u tom City. Moguće. Može. Ja mislim da je on Ballon Rezon d'Or. je dobar i meni je on prve dve kategorije, sigurno. Nije mi fantasy zamka jer mislim da će baš da izdivlja ove sezone. Bruno Fernandes. Bolna tačka, to nisam hteo da diram, ali ja eto. Pa iskreno, ja se dvoumim ili između fantasy zamke ili flopa čak. Da. Mislim da je Manchester, a i Bruno Fernandes sa njima u ogromnom padu. Od Bruna Fernandesa ne očekujem puno. Mislim da će on čak imati neke solidne možda fantasy brojke, ali Šta ti sam kažeš? performans Manchestera i njegov da će na kraju ipak biti jedan veliki flop. A sad jedno to što je tu Amorim, a Portugalci su pa će mu verovatno Pa dati šta će malo da idu na više. čašu vina posle treninga, ajde, stavi ga u flop i to u je to. flop ide okej, nije... Flop, slažem se isto. Ne znam, nisam... Bilo bi mi okej jedno i drugo. Mnogo je promenio United svoju ekipu ove godine i ne znam šta da očekuješ. Ajmo dalje. Čubri. Ajde kad smo kod fantasy zamke, pa ja bih u fantasy zamku baš stavio ovog što je sad došao u United, Šeška, zato što svi ga spominju. Mislim da očekujem mnogo od njega, a ja od njega nisam previše video. I nekako, ja od njega očekujem 8 golova maksimalno. I to je cela sezona. Evo, Dobro. Onda jeste fantasy zamka, onda nema šta. Nema šta. Verovatno mu ni cena u fantaziju neće biti jeftina, puno će se tako da očekivati. definitivno jeste. Da li će on 8,5 to će moći biti da- sigurno, a da li će isporučiti za 8,5 nisam siguran. Ajde, ja bi jednu floparu teško, ali da me ne osuđujete. Madueke. A što me odsuđujete? Madueke u Arsenalu. To je flop sigurno. Uvaliti nekome Maduekea za 50 miliona, ono zločin, bukvalno. Da treba da se ispituju finansijske knjige Arsenala i čoveka koji je potvrdio taj transfer. Pranje para. Ja ne znam kako Chelsea uspeva da uvali Havertza pa Maduekea nekome za te pare. Ja mislim da možda grešite, ali bumo videli, što se kaže. Pa dobro, evo možda još jedno ne toliko popularno mišljenje. Jako sam ishvalio Chelsea, jako puno očekujem od njih. Mislim da je Kukurelja jedna fantasy zamka. Kukurelje će imati Jamie Vardy sezonu. Ne verujem. Stani sekund. Razumem zašto je fantasy zamka, zato što je ofanzivan back, možemo da se očekuje poenja, neće ih verovatno doneti, a i Chelsea nije toliko defanzivna ekipa da čuva gol. Može bude fantasy zamka, ali ja od njega očekujem sezonu u kojoj će biti možda najbolji layback lige. Iskreno. Mislim, nema šanse. Baš je isplivao, ozbiljno je isplivao i sad Došao je Kerkez. Čekaj, pored Došao je Miloša Kerkeza. Pored Kerkeza Da kažeš bude da će najbolji Kukurelja. levi lige. Ja mislim da će biti. Iskreno. Nema I šanse. tu će biti oni Kerkez, ali Kukurelja baš dobro igra u zadnje vreme. Uz dužno poštovanje, uz ime Jamie Vardy, uz ove neke momke Tako koje je. smo Ne gore može naveli, Kukurelja, bravo. Kukurelja ne može uzeti. Ne Možda može, bude ne može. fantasy zamka, odgovaram. Slažem se. Imam još jednu fantasy zamku. Opa. Već odmah Daj. fantasy zamka. Ajde, daj. A da, imam još jednu fantasy zamku, a mislim da je fantasy zamka Virc. Fantasy zamka u smislu Mnogi se ne bi složili. preveliki je teret tih para. Pričamo o momku koji postiže u Leverkusenu dvocifrene cifre golova i asistencija. Virc je spektakl, samo mislim da Samo se šta? previše očekuje u prvoj sezoni. Znači vi ne očekujete od njega preko 10 golova i preko 10 asistencija. Ne očekujem manje od toga, iskreno. Samo zašto je prva sezona i treba se malo uklopiti. U ekipi koja postiže preko 100 golova Veliki, po sezoni. veliki- On baš Ja neće mislim toliko da- učestvovati. Teret od 150 miliona na leđama. E sad postoji ono drugo, što je naš jedan drugi prijatelj rekao, on je Nemac. Ballon d'Or. Virc. Ballon d'Or. Glasajte vas dvojica, za mene je fantasy Pa zamka. za mene je negdje između.
Maksimalno Da možda ga Jamie stavimo u Vardy. Vardija, a? Pa ja bi ga u Vardija stavio. Pa ne, nije, mislim da nije Malo je zamka. glupo zvučalo, izvinjavam se. Auditorijum. Bože, oprostite. Može, okej, neka bude između. Za mene će biti Ajde, zamka. može, Kategoriju Jamie Jamie Vardy. Jamie Da, Vardy, Jamie Vardy. jer očekujem slabiju sezonu, a sledeća će biti baš dobra, sigurno. Samo malo se privikne. Možda se nećete složiti sa mnom, ali Gvardiol, Joška. Kažeš Ballon d'Or, to je stvarno preterivanje. Mora biti. Ne. Fantasy zamka. Najtanja stvar im je odbrana, što znači oni moraju prime gola. Oni će daju 4 gola, ali će prime gola. Ja mislim da ove sezone Ali ne. ja mislim da Joško ne može da bude fantasy zamka, zato što ga ne Zašto bira neće mnogo dobijati ljudi. clean sheetove, Ali ne kapiraš? bira ga mnogo ljudi na fantaziju. Teško je da bude zamka. Više može da ima za mene flop nema to sezonu veze zato da što ga će biraju ili preći ne sa biraju. levog beka na štopera. Pitanje je kako će se snaći. Jer Da li će levog uopšte beka- igrati prvo? Možda ispadne iz prve postave. I Po to tom- je Po tom pitanje. pitanju Da. možda bude Jer flop. Ait Nuri će biti prvi levi bek, sigurno. Tako da mislim, ja bih ga stavio flop, iskreno. Misliš flop, Da, a? flop. Zato što pitanje je stvarno... Ja bi flop, iskreno. Znaš, Ajde, to je 2 na Guardiola. 1 flop. Guardiola ne trpi ništa. Ako on odigra dve loše utakmice, Ali njega voli, daj, njega voli. na štoperu, na beku. Pa, Znači ga i na štoperu isto voli. mislim ga gotivi Pitanje. generalno. A, Dobro, ajde, evo flop. Igrač od kojeg očekujem sigurno da bude Ballon d'Or, iako vidim da sad mnogi pišu kao ma neće on to moći, to je Arsenal uništava dijamante, Džokereš, evo iskreno. Ako je on u Sportingu imao onakve brutalne brojke, imaće ih Nije- sigurno i u Nema ništa Arsenalu. protiv toga. I ima sjajne igrače oko sebe koji su specijalisti za asistencije, Ima toga. brate. Pričamo o Edegardu, pričamo o Saki, pričamo Tako je. o, brate, o Rajsu. Istina. Mislim, Jeste. sve će mu servirati. brate. Zubimendi. Yes. A i nema neku konkurenciju. Pazi, igraće pa će igrati. Znaš šta je stvar? Ko će da igra? Onaj drugi, onaj mutavac u napadu. Ono što je kod mene problem je što on nije što nema konkurencije, nego nema dobrog trenera. To je veća stvar. Ja bih volio da vidim, to je Da ga vidiš u sistemu Hoću da Srđana vidim- Blagojevića u Partizanu, ili bi to volao da vidiš? Ne, volio bih da ga vidim kako će ga Arteta uklopi u sistem u kojem nije imao Kaže, pravog, nema dobrog trenera. ali nije imao, Arteta igra bez špica već 2 sezone. E sad kako će Pa da igra nije- ta ekipa sa klasičnim špicem? Pa još bolje nego što je Pa igrao da, do igra sad. se samo bolje može da Ajde bude, da da. vidimo, ako bude Ko što tako... se, pa tako se Ja se pričalo slažem. i za, evo, dozvolite samo da ga poklopim, tako se pričalo i za Manchester City, igrao je 2 godine bez špica, došao je Haaland, imao najbolju sezonu ikada. Činjenica je, zato da. neću protivreći mome, samo kažem šta je moja briga kod njega. Ajmo, Ja ću ovo probati rukama i nogama da proguram. ne se Ballon desi. d'Or sezona za Omara Marmuša. Ma nikad u životu. Ballon Debra, d'Or sezona nikad za u Omara životu, Marmuša. skloni se, Da, izađi Nije iz istorije. nemoguće, nije Zapiši. nemoguće. Izađi iz Zapiši. istorije. Ako City ponovi sjajnu sezonu, Da li si gledao Marmuša prošle sezone, samo mi reci? Brate, naravno sam gledao, brate. Čovjek radi ali- sve, a sad će biti ključni igrač u toj ekipi. Ključni igrač je za ofanziv. Ballon za ofanziv. d'Or, brate. On je važniji igrač City-a za mene od Haalanda trenutno. Da poveže vezni red i ofanzivu. Jesi ti slažeš da ide u Ballon d'Or? pa ajde, neka bude, da mu verujemo. Jedan Jamie Vardy da odigram ovde, Isak. a to je Isak, da. To je Isak. To i jeste logično. Ja mislim da je on standardno dobar, nije nikad najbolji, ali standardno odličan. Ali ono Odlično. što mi se... Gde god da ode On je ili ne bukvalno- ode. Ali on je igrač Jamie Vardy. On je Da. kao, brate, kopija Jamie Vardy, Da, 20 praktično. golova minimum i to. Chris Wood. Chris Wood. Čovjek je bio jedan od najboljih strelaca prošle sezone. Pa jeste. Ali vreme mu je da flop bude ove godine. Pa iskreno. Chris Wood, a ide u flop. Mislim, realno, Ne može ne može da ponovi tu sezonu. I ima jedno prokletstvo tih engleskih ekipa koje se domognu evropskih grupnih faza i evropskih takmičenja, često ne umeju da iznesu to na 2 fronta i obično u toj sezoni kad igra evropsko takmičenje u domaćem prvenstvu završe negde na 11. poziciji, a u Evropi eventualno prođu tu, da kažemo, grupnu sada ligašku fazu, dođu do nekog osmine finala, četvrtfinala i tu se zaustavi. Nemaju neku vrhunsku sezonu, a pogotovo Chris Wood nema šanse Tako je, da tako je. ponovi svoju sezonu. Evo, ruku dajem. Slažem se potpuno. Ajmo fantasy zamku, zato što mislim da se od ovog igrača mnogo očekuje, a ja Tottenhamu ne verujem ništa. Kudus. Zato što nekako... Okej mi je. Nema impresivne brojke, tu ste To, u pravu, to mi je kolega. okej. Dobar to mi je- On igrač, stvarno nema impresivne dobar brojke. igrač, realno, ali od tog Tottenhama ne znaš šta da Pa očekuješ. i ono što se očekuje u fantaziju, golove asistencije, tu je 5-6 po sezoni. Ne može što da. neće biti nikog drugog u Tottenhamu ove godine, a ne znam da li on može To je za sad, možda bude. Ne može da preuzme Ovako. Sonovu ulogu. Tako da neka tako. njega u fantasy zamci. Jer Evo. mnogi će ga izabrati zbog cene, nije preskup. Evo ja ću ti dam jednog Ballon d'Or. Joao Pedro. Pa ima, vidi, razmišljao sam. Bre, jesi ti njega gledao, Da, da, brate, ono što na, radi na jest. svetskom? Jest. Da li će, pazi, Nemoj, ozbiljan Dobro, je. u Ali- letnjoj Ozbiljan. sezoni, ajde da uradimo, brate, ajde samo da uradimo jednu stvar.
kad ga stavljamo, mislim, ja ću se možda pokajati zbog ovoga, ali ne može da bude Saka i Wirtz u Jamie Vardy, a da Pedro bude kategorija Može. Ballon d'Or. Može. Ja bi zamenio njega sa nekim od njih dvojice. Ja ne bi. Meni on bolji, mislim da će biti bolji nije bolji igra, mislim da će biti bolji ove A sezone ne od možemo, obojice. ali ne bi volao, ne možemo imati U stvari ne mislim od Wirtza, ja sam Wirtza hteo stavim u Ballon d'Or. Ja mislim od Sake da neće biti bolji. Nema šanse. Pa ja mislim ja sam da neće. Wirtza hteo... Od Wirtza će biti bolji, od Saki neće. Aj stavi ga ti u Ballon d'Or pa ćemo možda malo da... Ja mislim da će on biti jedan od najboljih igrača Premier Lige ove godine. Može da bude. Iz poštovanja prema Jean Kerkezu, koji je rekao da Miloš nije najbolji levi bek trenutno na svetu, ali da je sigurno najbolji levi bek u Premier Ligi, to je moje mišljenje, ide sigurno u Jamie Vardy kategoriju. Ako je u Bournemouthu igrao onako... Ponovi istu sezonu. Ponovit će makar istu sezonu sa mnogo boljom Da. ekipom, sa mnogo ofanzivnijom ekipom. Mislim da će biti jedan od najstandardnijih igrača Premier Lige. Nešto slično kao što je Milenković u Nottinghamu. Mislim da će Kerkez takvu neku sezonu pokazati u Liverpoolu. Očekujem puno od njega. I uklopa se jako dobro u sistem. Meni bar tako deluje. Mnogo bolji će biti od Twimponga, sigurno. Ja, da, 100%. Sigurno 100%. će biti bolji od Twimponga. I od Robertsona. Sad jedno bonus pitanje. Za koga je gospodin Žan rekao da je jedini bolji bek od Nuno Mendes. Nuno Mendes, svaka čast. Automatski u fantasy zamku upada Edegar, što je, mislim, čak i okej. Pa ili će biti On flop, je bio, ili će biti dosta fantasy su ga zamka. tražili, dosta je on bio u fantasy timovima, a brate, ove godine... Loša sezona. Da, Baš ove loša. godine ne znam. Znaš šta mi fali kod njega? Lidersko. Znaš, on nije lider na terenu. Jest, slažem Neće da se. preuzme inicijativu kad treba, a treba bude lider. Ajde, hoćete nešto menjamo? Ja bi žao Pedra sa Sakom ili Wirtzom zamenio. Ne iskreno. mogu sa Sakom ga zamka. Znate šta ja mislim sad? Jako će biti ovo možda... Sam sebi uskačem u usta što se kaže, ali s obzirom da sam sad malo bolje porazmislio o sezoni koju očekuje Nottingham Forest, mislim da nažalost Nikola Milenković može biti fantasy zamka, jer će ga sad mnogi ubacivati, očekivajući da će Nottingham i ove sezone primati jako mali broj golova kako to bilo prošle sezone, a mislim da neće biti tako i nažalost mislim da će Milenković imati sjajnu sezonu, ali da zbog njegove ekipe i načina na koji će on igrati, da će primati golove, da će on ipak biti fantasy zamka, nažalost. A Salah u Jamie Vardy. Neće... Pa ja bi čak Edegarda u Jamie Vardy, ali može i Ne, Salah. Ne može Edegar da bude Dajte ispod Salaha. kukurelju u Jamie Vardy. Pa da. Nemojte Ne, kukurelju. najbolje... Dobro, ne, realno je Salah onda Ne za znam, Jamie brate, Vardy. kako može kukurelja u Dobro, Jamie 2 na Vardy? 1, ali za mene nije, za mene je Salah flop. A dobro, za tebe imaš sve igrače Chelsea u Ballon d'Or i Jamie Vardy. Nemam, ja nisam stavio žao Pedro, iskreno, ti si ga Pa stavio. znam, ne bi brate, stavio pa ja ne bi nikog Palmera Mora stavio. Momo Salah da se popne. Okej. Zanimljivo je što imamo 2 igrača iz Chelsea, 2 iz Citya i jednog iz Arsenala, nikog iz Liverpoola, a Liverpool je svima najveći favorit za titul. Pošteno. Pišite.